Pozdrav svima, vi gledate novi video. A ovog puta, kao što vidite, snijamo prvi video sa mojim bratom koji se zove Luka. Da. Ovo je prvi put da kod njega snimamo GTA 5. On zna da vozi, ali sad se malo glupira. Zato što ovo je njemu prvi video koji snima sa mnom. I onda... A 22. koji snimam sam. A 22. koji snima sam. I onda... Malo mu je čudno. Ali nema veze, zato što mi vozimo. I zašto ovaj auto se non stop lupa. Ostavite like i subscribe. Kliknite zvonce ako želite još neki video. I... Ova vožnja, ne znam zašto, ne znam što se dešava. Ne znam zašto vozi u suprotnom smeru, ali ok, valjda idemo da naručimo neki auto, ne znam. Bicikl, ne. Opet bicikl, ne. Zašto biciklu? I opet biciklu, to je bilo, ne je bilo dobro. E, to vam treba. To hoćeš da uzmeš. Kaj ćeš da uzmeš? Kog ćeš uzmeš? Nemam pojma. Sam sebi ćeš uzmeš. Može. Neko bi uzmeš. Evo, ruka. Može. Može. Evo, kupi sam sebe. Super. E, avion bi morao, ne. Nećemo na ništa ne kupujem. Samo vozi. E, ako si. Ako si, tako ti treba. Ružan. Kad si ružan. A mogu si jednostavno da uzmeš svoj auto? A ne da uzmeš još gori auto? Bog beži. Evo, samo sekund. O, moja. Stani. Ovo je semafor je kriv. Ti... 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 Daj joj jedna sjedna zvezdica. Ti, ti si kriv za sve. Moja je svjetna zvezdica, daj mi. Od tebe nas juri policija. Daj to. Daj to. Oko... Neki terenac, vrate. Hoćeš da pogivaš. Ne, ne, čovjek. Ja vam ti ostavi taj joystick, ćeš da pogivaš. Ko kaže da ću ja poginu? Gledaj sad ovo. Vaaa! Da! Kada da ću poginuš? Sad. Moje biti glede da daš meni. Zbog toga. Idemo u stepenice, ne idemo jer nam je auto preširoko. Žalba jedno što ste preširoko. Ne, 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 ne! Da, na početku. Policija! Uvijek na početku glipa i nas moja da je ovaj policija. Da. Idemo... Nemo poći. Tu, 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 tu možeš, tu možeš. Kije! Hvala. Sad mogu konačno da uzim bolje auto. Uzimo i taj. Ne, ne, ne! Ko će on? Beš. Beš ti jedniku. Što nemaš ni jedan dinam, imamo 400 i nešto na jedan. Evo se. Ta la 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 la. Polo mi kantio. Što da ne stojim kod je kantio? Što da ne? Koji drift? Ko tu stavlja auto? Lupe! I subscribe. Kliknite zvonce. I... To je bilo to. Ako smo nekom pojavili, mislim da ne smo. I ako ste pojačali, hvala... Kliknite like ako ste pojačavali. Na početku videa ako ste pojačavali. Telefon, a i ako niste, ostavite like i ako jeste. A ja imam penis. I molimo se ostavite sad like. Policija opala točak. A hvala i ovim koji su ostavili prvo like. Pozdrav!